Danas vam pričam celu istinu o mojoj vezi, mom raskidu i odnosu posle raskida sa Anjom Bla, o varanju i o Anjinoj trudnoći. Nisam hteo da izbacujem prijatne detalje naše veze i našeg raskida jer mi je bilo žao, ali mi se smučilo da se Anja malo meša u moj život i da kada ja reagujem na njene postupke, ja ispadam neko ko ne može da preboli i ko ne može da nastavi dalje. I hoću da se zna da sam ja Anji isključivo pomagao i aktivno joj pomagao, reći ću vam i kako, nakon raskida sve do trenutka dok ona nije počela da uznemirava moju devojku. Ali njeni botovi kreiraju svoju istinu da sam ja nesrećni bivši koji ne može da preboli svoju bivšu i konstantno je pominjan svake noći, dok zapravo svako moje pominjanje je prouzrokovano njenim postupcima, ali oni magično ništa od toga ne vide što ona radi, već vide samo deo gde ja pričam o njoj. Dok je zapravo Anja ta koja nije nastavila dalje, što može da se vidi po tome što mi se javljala u vlogmasu, po tome što mi je pisala poruke u pola noći na koje ja nisam odgovarao, i kada je videla da nema šanse, kada je saznala da sam ja u vezi, ona je preuzela stvar u svoje ruke, počela da uznemirava moju devojku i počela da se meša u moj život. Što se tiče našeg raskida, ja sam nju ostavio zato što jednostavno više nisam želeo da budem sa njom. A zašto, reći ću vam u ovom videu. Ono što ljudi ne znaju jeste da sam ja nju ostavio 2023. 2 puta. Jednom sam je ostavio krajem 2023. krajem novembra, nakon što se ona vratila valjda sa Sejšela, i pomirili smo se zato što je ona meni rekla da je trudna. Posle se ispostavilo da ipak nije bila trudna. Ali više o tome malo kasnije u klipu. Kada sam skapirao da sam ja ostao u vezi s njom isključivo zbog te ideje da će imati bebu, ja sam odlučio da odem, ali sam želeo njoj da olakšam taj raskid, taj period. Sve sam želeo da uradim što je u mojoj moći, da njoj bude lakše, da njoj bude bolje. Ljudi govore da sam ja nju maltretirao posle raskida, da ja nisam mogao da prebolim, da nisam mogao prestati da pričam o njoj i da sam je maltretirao, dok je zapravo istina da je ona mene molila da izbacim video o raskidu, da kažem da je ostavljam zbog posla, zato što prošli put 2022. kad smo raskinuli, ljudi su nju prozivali i govorili odzela iPhone i otišla. To je strašno pogodilo i zamolila me da izbacim video gde ću reći sve najbolje o njoj, da ne bi ona navukla hejt, jer sam je uzeo kola, da ne bi se uzela auto i otišla i slično. Pored toga što sam izbacio taj video, znate da su dosta ljudi prozivali Anju da je sponzoruša dok je bila sa mnom u vezi. Da bih ja to sprečio, sam stvorio priču i iluziju da je ona nevrovatno uspešna i bez mene, da ona ima svoje pare, da zarađuje ne znam koliko, da njeni imaju para, i da bih zadržao tu iluziju, jer da je posle raskida otišla u neki mali stan, ono iz stana gde smo živjeli od 300 kvadrata, ljudi bi pisali šta je, kao nemaš para bez bake, znali smo da se sponzoruša, i da bih ja to sprečio, sam odlučio da joj platim stan u centru Beograda na Vračaru, koji košta mesečno 3.500 evra, i to sam joj platio godinu dana napred da bismo imali što manje kontakta. I to je stan onaj koji možete da vidite u njenim klipovima. I zamolila me da ne kažem javno da sam joj platio stan, da ne bi ispalo tačno da ona bez mene nema para. Takođe, pored toga što sam joj platio stan, sam joj na svojim live-ovima izreklamirao YouTube kanal, izreklamirao programe za trening da bi ona krenula sama da zarađuje. Zvala me mesecima nakon raskida da joj pomognem da poveže monetizaciju na YouTube, da bi od toga krenula da zarađuje, i spojio sam je sa Luxom da radi giveaway, da zarađuje još para. Bukvalno sam sve radio što je bilo u mojoj moći da njoj pomognem i olakšam taj period nakon raskida, ali njoj to nije bilo dovoljno. Pored svega toga što sam joj pomogao, ona kad je saznala da imam devojku, znači ono više od pola godine nakon što smo raskinuli, ona to nije mogla da prežali, ona odlučila da uznemirava moju devojku, da onda podržava sve moje neprijatelje, da okači javno da sam je odgovoran za ubistvo, da javno kaže da sam je pretio, da sam je maltretirao, da sam manipulisao i šta sve ne. I svo to ponašanje je njoj opravdano zato što je ona povređeno žensko, a da sam ja muška svinja koja je nju ostavila na cedilu. Ona je samostalna, jaka žena, probila se sama, ali sada znate da to baš i nije baš tako. Stan je bio plaćen preko 30.000 evra za godinu dana. Ostao je automobil koji je prodala koji vredi 100.000 evra da bi platila sebi stan u Dubaju i da bi živela samostalno. Satove takođe prodala za preko 30.000 evra. I naravno to su sve njeni pokloni sa kojima ona može da radi šta hoće. Ali hajde realno da sagledamo njenu samostalnost, i realno bolje je prošla nego majka 3 dece posle razvoda. A sada je vreme da pređemo na razlog raskida.
Ja sam se sa njom viđao 2020. godine, nismo bili u vezi, znači viđali smo se, ja sam viđao s drugim devojkama, ona ne znam šta je radila. 2020. u septembru kada je ona došla u Beograd da studira, tad smo počeli malo ozbiljnije da se viđamo i ona je 90% vremena, 80% vremena, šta god, provodila kod mene na gajbi. Ona je viđala da se ja aktivno viđam sa drugim devojkama, viđala je poruke, viđala je slike, snimke, sve, apsolutno, i opet je birala tu da ostane, zato što je videla perspektivu. U decembru 2020. sam ja odlučio da uđem sa njom u vezu i pre toga godinu dana sam tražio psa. Ona je maltene živela kod mene i 10.12.2020. sam ja doneo u stan Obija. Ona naravno bila oduševljena, ja sam bio najsrećniji čovjek na svetu, imam devojku, imam psa i to je bila bukvalno prva moja veza. 2021. početak. Ona je toliko vremena provodila u mom stanu da sam ja rekao što se ti ne bi uselilo ovaj stan kad već maltene živiš ovde, razumeš? Bukvalno nije provodila ošte vreme u svom stanu, već je samo živela kod mene. Kada se uselila, odmah je krenula tortura. Zašto? Zato što je ona meni rekla ovim rečima: ja sam lagala, ja mrzim ovog psa. Zašto ga mrzi? Zato što je bila ljubomorna na njega, jer sam ja njemu morao posvetim pažnju, jer je bio beba od 3 meseca i ja sam morao da ujutru počistim njegova govna i pišačku umesto da ležim i da se mazim sa njom, i ona je krivila Obija što je oduzeo najlepši period veze. WTF? Što apsolutno nije bilo tačno, jer ja čim bi završio to bi uskočio nazad u krevet. Tu smo imali probleme i ja sam bio u fazonu, brate, vreme, bre, da ti ideš svojoj kući, ja ne mogu ovako da živim, i ona se naravno unormalila. Ta normala je trajala neko vreme gde sam ja počeo da razmišljam, jel mogu bi možda počnem da snimam javno sa njom, da pravimo kontent, meni dobro, njoj dobro, svi srećni, i kako sam objavio vezu javno, tako je tortura opet krenula, zato što ona je vjerojatno osetila da tu moć, da sad kao ne mogu da je ostavim zato što smo javno zajedno, te opet počela da me maltretira iz istog razloga, a to je Obi, koji sada više nije bio beba, nije srazno pišavao, nego samo jednostavno ga je mrzela. Naravno, na snimcima javno je delovalo kao da ona njega obožava i koristila ga je za kontent na TikToku, na YouTubeu, ima onaj klip da ga vodi na Adu što ima preko 2 miliona pregleda, ali to je sve bila maska i nije baš tako kao što se čini, kao i mnogo toga u našoj vezi. Ta mržnja je doživjela svoju kulminaciju u avgustu 2021. godine kada smo imali koronu, gde je ona oterala Obija iz kuće zato što nije mogla više da ga sluša kako on sebi liže jaja, i on je bio kod roditelja za to vreme, i ja sam skontao da ta veza više nema nikakvu budućnost. To sam znao i ranije, ali eto, nadao sam se i napravio sam neoprostivu stvar kada je ona otišla u Crnu Goru, a to je prevara. Tada sam bio mladi lud, kontaž, i mislim, trebalo je samo da je ostavim normalno, a snimio sam sve i ostavio sam snimak u telefonu zato što sam znao da ona meni stalno pretera po telefonu i znao sam da će kad nađe snimak da me ostavi. Znači, nadao sam se, ali ono što se ja zaboravio jeste da je ona bila sve vreme tu sa mnom pre naše veze i jako je videla da se ja aktivno viđam sa drugim devojkama. I onaj klip prankuje Manju da sam je prevario, zapravo nije prank, ali sad ću vam ispričati kako je nastao taj video. Anja kad se vratila iz Crne Gore saznala je da sam je prevario. Na moje iznenađenje ona mene nije ostavila. Ona kad je to saznala, a i kad je videla video, je meni rekla jednu vrlo iznenađujuću stvar, meni, možda je to normalno, ali ne verujem. Rekla mi je da sve dok su to samo i dok ja nisam zaljubljen u tu devojku i dok je ona srećna, dok ja držim nju srećom, znači da ima interesa da bude u vezi, ona će meni svaki put oprostiti. I ja sam u tih 10 dana nju prevario sa 3 devojke, na šta ona mene pitala, pa dobro, jel su to samo Ja sam rekao, pa da. I ona rekla, okej. Ja kao što... Da, i onda sam ja, bila je čudna situacija, onda sam ja bacio foru, zamisli da snimimo prank kao javno, da sam ja tebe prevario i kao ludilo, to bi bilo gomilu pregleda, i ona je rekla, kao može, ali ja moram da ispadnem žrtva, jel? I ja rekao... Važi, što da ne. I onda je nastao onaj video da ona plakala strašno sve, pa kao... I nju su svi počeli baš da gotive, kao ja, vidi kako je plakala, njoj je teško, džabu, šta god.
I do kraja godine sam ja tu prevario nju još nekoliko puta, naravno ona je saznala svaki put i svaki put mi je oprostila, jel te pitala me jesu bile kurve, ja sam rekao jesu i ona kao dobro, idemo dalje, kao što Gović kaže, cijel taj odnos je bio šizofrenija opšta i meni je u jednom trenutku to dosadilo i odlučio sam da je krajem 21. početkom 22. ostajem. Vi znate za naš raskid 2022. godine. I ovo neka bude lekcija za sve vas. Bili muško, bili žensko, nije bitno. Ako želite da vaš partner vas poštuje, morate sami sebe poštovati. Ako mu oprostite jednu prevaru, vaš partner će da smatra da ćete mu oprostiti svaku sledeću. Opraštanje prevare nije ljubav, to je zavaravanje. I ako ostajete u vezi gde vas partner vara, vi birate da ostanete u takvoj vezi i ne možete da očekujete ništa drugo. Tako da sada možete da skapirate zašto je ona u svojim videima nakon raskida toliko forsirala samopoštovanje, napredak i rast. Pa zato što je ona sebi dozvoljavala najveći nivo poniženja samo zarad koristi, zarad popularnosti i poklona. I tako su se rastali, ja se viđao sa devojkama, onako bio slobodan čovek, full, i počeli smo opet da se čujemo. U tom trenutku smo postali kombinacija, razumiješ, samo su se viđali casual, neobavezno. I ona je znala da se ja viđam s drugim devojkama, ali svaki put kad bi saznala, kad bi našla neku poruku u telefonu dok ja spavam ili nešto, ona bi meni jebala majko, bio bi pakao, dok ja ne bi, doneo neki poklon, tipa Gucci torbica, MacBook Pro koju ona koristi, ne znam da ga koristi dan danas, naravno svaki put bi ona meni oprostila. Sve do trenutka dok nisam počeo da se viđam s Milenom. S Milenom je bilo iskreno top, gledali smo serije, bilo je potpuno drugačije ono zato što ona meni nije htjela da. Meni iskreno s njom bilo prelepo i ja sam Anji rekao da nećemo moći više sviđamo zato što sam se zaljubio. I tu je krenulo ludilo, pičvajz, ona nije znala ko je, ja jebi ga tu završio taj odnos sa njom, tu da kažeš kombinaciju. Vremenom se i prestao i sa Milanom da se čujem zato što smorilo me što nije htjela mi to je trajalo neko vreme, a ja sam u tom trenutku bio, razumeš, demončina, samo sam hteo da idem da cepam druge ribe, baš sam bio onako ko pušten slanca, što kažu. I posle nekog vremena Anja meni krenula da nedostaje, šta da radiš, imao sam i dalje emocije prema njoj i ja sam se njoj javio, ona meni odgovorila. I posle svega što sam ja uradio, ona je opet htjela da se pomirimo. Ja sam u tom trenutku bio u fazonu, te možda ovako ljubav izgleda, znaš. Nisam znao za bolje. I bio sam u fazonu, da, ona mene ipak možda stvarno voli, možda nije samo interes. Ali Anja u tom trenutku saznala za Milenu i to je krenula kataklizma, napušavanje, ludilo i znate celu onu priču što je bila, da ne pričam ponovo. I sad znate zašto je Anja toliko poludela i toliko zakrvila sa njom. Ja se nisam sa Milenom viđao dok sam bio u vezi sa Anjom, već je Milena bila devojka koju nisam gledao kao, kako bi ona rekla, već sam hteo da budem sa njom. I tu je najveći problem bio zato što je ona bila devojka koja mi se svidela, a ne devojka s kojom sam samo bio seksualno. I iako sam se sa Milenom viđao van veze, veći problem je bila ona van veze nego devojke s kojima sam se viđao tokom veze, zato što su one bile, kao što ona kaže, I onda kad vidim sve ove ribe što brane Anju, što je uznemiravala Milenu, što je maltretirala, vi ste bre ribe bolesni. Ja se nisam vidio s njom u vezi, nije ona imala zašto da brine, nego ona samo bila psiho. I u trenutku kad je Anja saznala ko je Milena 2022. godine, mi se tad uveliko već nismo čuli jer smo prestali da se upisujemo mnogo pre toga. I sa prvim talasima maltretiranja je počela dok i dalje nismo bili zajedno. Tako da molim ove osobe koje su je branile da mi objasne koje je ona opravdanje imala da napada devojku sa kojom sam se ja viđao dok mi nismo bili zajedno. Imala je tu svoju neku ideologiju, znaš da ako ih ja gledam kao samo za ses, one su bezopasne po Anju, ali ako se ja zaljubim, to je problem, ona će da im oči iskopa. I kad su se pomirili i ja, pošto sam osjećao tu emociju, bio sam u fazonu jebote, ona je možda ta, odlučio sam da budem normalan. Odlučio sam da, iako bi ona meni oprostila svaku drugu devojku, odlučio sam da, ajde da probam da budem samo s njom. Sve do trenutka dok nije došao moj rođendan u septembru 2022. Gde je ona došla sa tortom i kad je Obi njoj prišao da se pozdravi, ona je njega šutnula. To je meni
klap napala i ja sam skontao, brate, ono, ma ova riba je GG. I, jel te, opet sam je prevarila. Ali ona me ovaj put ostavila. Ja sam bio u fazonu, počekaj, za nisi rekla, a kaže, ne, ovaj put moraš da uradiš nešto više za mene. Kad je ona mene ostavila, počela je iz vedra neba da napada Milenu ponovo. Iako se ja nisam čuo sa Milenom još od onda, znači to ima 5 meseci od tad. Iz vedra neba krenula da nasisala devojku i javno rekla da ona se pegla s kriminalcima, da je ovo, da je ono. I znate kad smo se pomirili, kad se ja njoj rekao, uzimam nam stan u Beogradu na vodi. I kupio sam i one dijamantski prsten, dijamantsku narukvicu, znate u onom klipu gde ja kao pričam da ću budem bolji, ovo ono. To je sve bio show koji je napravljen da bi nju ljudi još više zavoleli. A zašto baš Beograd na vodi? Zato što je ona meni sve vreme pričala da je njoj san da živi u Beogradu na vodi. I sad ona je vjerojatno i dalje bila besna zbog Milene, jer sam, ja se zaljubio u nju, zato što mi nije bila kao ostale. I htela je da me za to još kazni. I pre nego što su se uselili, ona je meni rekla ona ili pas. Ja sam dugo o tome razmišljao šta da uradim i odlučio sam se za nju. Zašto? Sad, vrlo dobro pitanje. Zato što ja tada apsolutno ništa nisam znao o ljubavi. Ja sam mislio da je ljubav to da muškarac kao ja, neki uspešan, treba bude slobodan da radi šta hoće, sve dok je njegova žena zadovoljena, srećna, da dobija šta god poželi, poklone, ovo ono, ili u njenom slučaju poklone i popularnost, lajkove i pratioci i sve to. Mislio sam da su ljubav te igre i spletkarenje, a ne mir i stabilnost. Apsolutno sam imao ono iskrivljenu percepciju o ljubavi zato što je prva veza i prva ljubav koju sam iskusio je bila u ovom formatu potpuno izopačenom. Ali ja sam verovao da neću naći bolju, da će svaka bude takva ako ne i gora i imao sam veliku želju da imam dete. Te sam odlučio da budem s njom tako kako je i ono, nije meni bilo loše s njom, sve full, blejali smo mi do jaja, bilo ovo ono. Ja sam radio šta hoću sa strane, njoj je to bilo okej, sve dok ona dobija poklone, sve dok ona dobija popularnost, ona je bila zadovoljna. 23. kad su se uselili u Beograd na vodi, ona je toliko počela meni da kenja za lajvove, pošto sam krajem 22. krenuo da radim lajvove, da kockam i to. Ona je meni toliko počela kenja za to kao šta je njoj, kako ja nju tretiram. Ovo će inače titeraši biti presrećni da čuju. Ona je bila opsednuta Twitterom. Opsednuta šta će na Twitteru da pišu za nju. Kada ja njoj bacim neku foru, onu moju, ona u fazonu kako ti to sa mnom pričaš, bla bla bla, zato što na Twitteru pišu vidi šta ona trpi zbog love. Jer je ona bila spremna da uradi sve samo da se ta njena maska ne otkrije. I zbog toga je stalno bio haos između nas. Pošto je ona utripovala, zašto sam ja izabrao nju umesto Obija, da ona sad kontroliše celu priču, da ona će da diktira kako će da ide i da se sve pita. Mene to smorilo, jer riba bukvalno je samo mi je kenjala za lajove, nije radila ništa po kući, apsolutno ništa ni za sebe, blejala apsolutno nula. Nikako mi nije popravljala kvalitet života, bukvalno mi je bila samo teret. I ja sam odlučio da ostavim. I ostavio sam je u aprilu ili maju 2023. godine. Ona se odselila, našla je drugu gajbu i u jednom trenutku je došla, blame gajbi, zvoni mi neko. Ja otvaram vrata, ona došla i moli me da se pomirimo. Zato što je skontala, Tebrasa više nema tate da financira, nema poklona, nema popularnosti, opašće, razumeš, ako je sama i to. I došla je, na moju gajbu da me moli da se pomirimo. I ja, šta ću, brate, rekao sam, čudan odnos, iskrivljena slika o ljubavi i imao sam tu emociju neku prema njoj, nek bude ljubav, jer za bolje nisam znao. I ja se sažalim na nju. I odlučimo se pomirimo. I onda ona se promenila, počela da se trudi, da sprema po kući. Videla je da ne može baš da čila sve vreme, da ništa ne radi, da je boli uvo, već da mora i ona malo se potrudi. Iako nam je takav odnos, razumeš, taj dogovor imamo, opet je morala malo da nagazi, razumeš, da se potrudi. I to je trajalo par meseci, ona je opet se vratila stara, opet krenula da kenja, pa ovo, pa ono, pa ovo, pa ono, pa te live, pa ovo, pa slika na Instagramu ovako, onako, ne? To njoj počelo da smeta, sve stalno mi je zvocala, stalno je zanovetala, to je meni postalo nepodnošljivo i prestala je da radi sve apsolutno po kući opet. Otišla na Sejšele, kad se vratila sa Sejšela ja sam je sačekao, rekao je, ja sam inače iselio sve iz stana, promenio stan i rekao je
gledaj, tako, ne mogu više budem s tobom, ovaj naš odnos ne vodi ničemu, znači kretenski nam je odnos skroz, znači nema smisla da budemo zajedno, ti ništa ne radiš, skontao sam kao da nije to ljubav, da ne želim takvu ljubav, da želim pravu ljubav da iskusim. I kažem, to je to, gotovi su, završili smo. Prošlo je nedelju dana od trenutka kad sam je ostavio i ja sam snimio klip za raskid, spremio sam se da ga objavim, ali sat vremena pre nego što sam ga objavio, meni stiže poruka od mog kuma, budalo, ne izbacuj klip, trudna je. I ja u fazonu, what the fuck, pišem njoj, jesi trudna, šta tebe briga, vamo tamo. Sad, ovo je onako vrlo zanimljiva tema, zato što ja smatram da ona nikada nije bila trudna, ali to ne mogu da dokažem i nisam 100% siguran. Zašto? Sad ću vam ispričati. Zanimljiva stvar je što u tom periodu, tih 10 dana dok je ona bila trudna, sve moje poruke na Whatsappu su izbrisane jer sam ja svima javio da je trudna jer sam bio presrećan, razumeš? Jedini dokaz koji ja imam o Anjinoj trudnoći jesu poruke koje sam slao Igoru da mu kažem da je Anja trudna. Jer je ona znala da ja želim bebu, znala je šta je jedini razlog zbog kog bih se ja pomirio s njom i s kog bih ponovo ušao u vezu sa njom. Ja sam otišao kod nje na gajbu, nisam izbacio video, otišao sam kod nje na gajbu i rekao sam joj, skapirao sam da zapravo želim da budem s tobom, izgleda da je ovo to što je falilo, ta trudnoća, to dete, razumiješ, ja se stvarno želim da budem tata. I ona je bila u fazonu, malo me drkala ali naravno pomirili smo se posle toga. I ja sam bio preuzbuđen, hteo sam da ide s njom na preglede, hteo sam da ide s njom da vadi krv. Zašto da vadi krv? Zato što mi ona kao dokaz da je trudna poslala rezultat beta-HCG-a, koji može bude povišen zbog steroida koje je ona koristila, može bude povišen zbog miliona jednog drugog razloga, ali zanimljiva stvar je što ona nikada nije uradila test na trudnoću, ovde piškiš, a ona kao influencerka koja je realno bi to slikala, kačila trudnoću, razumeš, svaka influencerka ikada nafarmuje najviše popularnosti na trudnoći, što svi znaju, što svi vide. Čudno je da nije imala test za trudnoću pozitivno, ali ja nisam razmišljao o tome, ja sam samo bio presrećan što ću budem tata. Ali ono što je bilo čudno kad se ona uselila u moj novi stan, ona je insistirala da ide sama na pregled, sama da vadi krv, ja sam kao da ustanemo i da ne, ja ću sama i vremenom ona izvadi krv i beta-HCG se smanjuje i ona posle nedelju dana, 10 dana, ne se tačno, pobaci, izgubi dete. I ja sad bio u fazonu, moram da budem tu za nju, da joj budem podrška, da joj olakšam taj period. Ona isti dan kad je pobacila, zakazala photoshoot u gajbi, slikanje, grmi, sve ludilo, Ja sam zgranuo. Meni ništa nije bilo jasno, ali ništa mi u tom trenutku nije bilo sumnjivo. Ali ja sam u tom trenutku osjetio najlepši osjećaj na svetu, a to je osjećaj da ću biti tata, da ću biti otac. Ja vama ne mogu da opišem kako sam bio srećan i uzbuđen zbog te činjenice. Meni u tom trenutku ništa nije bilo čudno, ja uopšte nisam koristio glavu, već sam samo bio preuzbuđen zbog činjenice što ću da budem otac. I kad je ona izgubila bebu, magično je zatrudnela baš kad sam je ja ostavio, izgubila bebu čim smo se pomirili, nikad pre toga nije zatrudnela i na sve to ima insulinsku rezistenciju što je otežava da zatrudni, a moji spermići su 0 bunar zato što sam ih ubio hemijom jer sam ja koristio pre toga dosta puta hemiju. I moji spermići ne postoje, ja nisam mogao da oplodim nikoga. Evo, pokazujem ovde, moj spermogram je bio 0 nešto, znači nepostojeći je bio. Ovo mi je nalaz od skoro, tada mi je bio 0,00. Znači ja nikako nisam mogao da napravim dete, nije postojala šansa i ako je ona bila trudna, a ne verujem da je bila trudna, nije bila sa mnom. Iako je se slikala pun gas isti dan kad je izgubila bebu, se slikala, photoshoot svaki drugi dan, ludilo Hteo sam da budem tu za nju, da olakšam taj period, da učinim da bude najsrećnija žena na svetu, jer sam hteo da bude majka, da ja budem otac. Kupio sam joj kola, kupio sam joj Rolex, kupio sam joj torbice, sve, bio sam lud, sve sam bio spreman da uradim za nju. I u jednom trenutku mene je prošla ta euforija oko bebe, zato što sam skontao da potencijalno nije tačno. Zato što sam, moj spermogram ne postoji, ona ima problem koji ima, koristila je steroide koji isto su sjebavali hormone koji su uticali na ceo njen organizam i skontao sam da sam se pomirio sa njom isključivo zbog želje da budem otac. Ne zbog želje da budem s njom,
nisam želeo da budem sa nekom osobom koju ne volim svim srcem i da budem s osobom gde neće biti prave ljubavi samo radi deteta, samo radi toga da bi bio otac. I zbog toga sam ja odlučio da odem, zbog toga sam ja odlučio da nju ostavim. Počeo sam se dopisujem sa devojkama pred kraj veze, ona je skontala da se dopisujem, javila je neka devojka da sam joj pisao, ona je meni se javila kako možeš ovo bla bla bla, i očekivala da ćemo se mi tu malo podžapati, da će da mi ona jebe majku, da će da ja kupim nešto da će ona meni da oprosti. Ali ja sam rekao, jebi ga, samo sam to uradio da bi ti bilo lakše kad te budem ostavio. I ostavio sam je kad je otišla, to je saznala dok je bila sa majkom, vozila je majku u Doboj. Ja sam nju tada ostavio, kad je došla, pričali smo, rekli to je to, ćao zdravo. I to je to. Da li je trudnoća bila prava ili lažna, vi zaključite, ja iskreno ne znam, ja ne verujem da je bila prava. Ako jeste, ne znam kako je mogla da bude sa mnom. Ali da, to vam je cela istina o Anji Bla, o meni, o našoj vezi i našem raskidu. To je ovime stavljam tačku na temu Anje Bla u mom životu. Neće se više pominjati nigde, šta god ona bude dalje pričala o meni neke nebuloze, ja ću to iskulirati, sem ako ne izbaci neki odgovor gde će da izlaže maksimalno, onda ću morati da to odgovorim. U suprotnom, ovde završavamo celu priču i nastavljam dalje sa svojim životom, kao što pokušavam da uradim već dugo, a ona se trudi da mi to ne dopusti.